Ma de, Davi, bre. A za Davi je veliko pevca da hoće. To je muško upozorenje. De, Davi, tamam posao da Davi, pa imala bi nešto odavljenje da je stvarno krenuo da Davi. Njega izluđuju je nepravda i otvoreno, fajtersko, pokvareno izlaganje Ane. Njegove bivše devojke. Pošto sam, eto, mnogo želeo da me Pink pusti na 15 sute sa Zvezdanom, da prvo objasnim to stanje njoj, da kažem da ona ne treba se osjeća krivim, ali ni zrno. Jer Zvezdan kad saopštava svojoj, sad bišo već, devojci, da raskida, oni tad će tek da padne posle toga prvi poljubac. Znači, ona nikome nije preotela. I tu je nesnalažljiva, jako vergla kao ludača, što ja volim, da drži do svog integriteta i sve je u pravu. Ona ništa ne može. I samo da vratimo. Znači, samo prvi dan kad je ušla Ana, posle 5 minuta, seda preko puta stola i kaže, jesi oprala zubiće. Kažem, imala je sreće što nisam ja bio mjesto Zvezdana, pa da kažem, ni ti nisi prala, nagutala si se. On tu nije odbrani, zato što misli da ona može sama da se odbrani i vežete ga te neke uspomene za nju. To se sve vrijeme dešava u tim njihovim obračunima. On je kaže, nemoj ti, ja ću. Ona bi to pristala da se ona obračunava sa njom kad su njih dvoje u pitanju. Ali on se ne obračunava sa njom kad je ona u pitanju. I to meni smeta kao njegovom oca. Zašto je ne pokida Anu, retorički. I onda kad uđu te faze, pa on nikada nije bio ni pomislio da s Anđelom bude grub, toliko se ljube i dalje. I dalje su u odličnom se, i dalje imaju seksualni odnos. Kad ga ova nešto ne izazove. I on to hendo na neki svoj način. Samo ubilačkim. On nije suicidan. To garantujem. Ali eto, hoće nešto da napravi sebe, zašto mi to radiš? I on se plaši sebe, zato beži. Sličan je meni. Ja sam takav. Da te ne bi povredio, ja bežim. I to su ta promjena raspoloženja. A da li se bojite da u nekom trenutku on ne uspe da pobegne i da nekako to sve se završi možda nekim... Da ne može da ne uspe da pobegne od Ane? Da. Ne, sit ne riba za njega. Ali od bilo kog obračuna, što ako bude bio neki veći pritisak na njega? U vezi svega? Ne može. Pa ne može bude veći, nema šta. O njemu je izneto sve najgore što može da bude. Pa je vezivo za kosu 8 sati za radijator i tako dalje. Pa je ona to negirala, pa je kaznjena od strane produkcije 10.000 mandatno, odmah. Jer iznena laž i rekla je da je lagala. To ne dozvoljavaju tu da se radi. Tako da ta neka njegova nestabilnost ili poluagonija u odnosu na Anu, ona možda se produži i da on bilo bi grupo da kažem da će da pukne. Onda nije fajter, onda nije mangu. Od koga ti pucaš to? Pa koja je to tebi konkurencija tu? Dosta mu pomaže Mića i ovom putom mu se zahvaljujem do groba, neće znati, ali možda će mu... Kada gledate, izvinite se što vas prekinam, kada gledate iz ove perspektive, šta mislite, ko je njemu tu pravi prijatelj u zadruzi? Kažu da u realitiju ne možeš da imaš pravog prijatelja, ali šta vi mislite, ko je tu osoba koja ga pametno savjetuje, koja mu kaže, pored Mića? Već sam rekao, mislim ova Ana koja je drugarica sa njom, ali Mića 100%. Treba da beži kod đavo od krsta. Kod đavo od krsta i da je retorički unakazi konačno i definitivno Zoricu, koju sam ja iznao velike komplimente u mojoj prvoj čestici govornoj i rekao sam kraljica realitija, a ona je ono seljačka. I legendo, hvala ti, danas sve drugčije. Kako drugčije došla Ana i sve protiv Zvezdane. Ona nju ne savjetuje, ali Ana kaže ja bi levo, ona ćuti. Ona ne kaže ne idi desno. Ali ne znam gdje bi ja išao, nije važno sad. Apsolutno, zašto u Miću? Zato što Mićao i njoj, i Anđeli njemu, je rekao sve što je loše. Sve što je loše. I brani dobrotu i ljubav. Mića je za ljubav. I tu je kraj. Mislim da mu je car i Janjuš, da su mu naklonjeni, ali malo vole da ne bude baš Zvezdan stalno u groplanu. Miljana da ga voli. Matora, pola-pola, više nije ono tako maksimalno iskreno. Marija koja se preokrenula jer su provalili Anu. Ali ja o Ani ne bih htio da kaže ništa ružno. Anu gledam samo kroz projekat nje i Zvezdana. Taj projekat traje koji jeste taj odnos.
oni to neka, neka raščiste ako mogu, no bilo kako, ja neću dati nikad komentar. Kad smo kod Marije, ona je pre neki dan rekla da je Ana bila Zvezdanov saučesnik u... Pa dobro, prosto je to, malo su rekli grubo, u stvari jeste. Šta ti ideš sa njim? Šta ideš sa njim? Kako je to obrazložila? Kao ništa će radiš, šta ćeš da radiš? A voli lunet više nego, nego hleb. I rekao joj, to sve isto, i nije okrivio da je kockar. Prema tome, suštinski si saučesnik. Ili se od toga odcepiš, e to je sad ono. A zašto da nisi digla ruke? Pošto si tako pametna, inteligentna, elokventna, pa otvaraš ovaj salon za lepotu. Pa želiš da otvoriš neku agenciju, fabriku? No, mnogo komentara je bilo kad je ona tek ušla u zadrugu. Citiram, ekonomista diplomirani šta traži sa jednim kriminalcem, sa nekim ko je osuđivan? Šta biste vi... Kad je rekao za, njegov, za njenog muža, jedinog muža koji imala, kad, kako te nije sramota zbog njega, nisi trebalo da uđeš ovdje da se otkriva, kažem. A nešto ti meni kažeš, on to kaže, da ja njega spominjem. Pa zbog njega nisi trebalo da uđeš zbog dece. Da me preškrabaš ili bilo šta. Ili uđeš unutra, da me naduvaš i da izađeš. On je jako tu korektan. I šta sad ovo? Ušao se da uzmeš pare, jesi, i da me unakaziš. E, on je trkač na duge staze. Malo će teže da ga ona unakazi. On može da puca, on može da iseče vene. Ali onda nije to što sam ja mislio, da je on ipak malo na tatu. Emocija, okej. Okay. Poštenje, da ti da iz usta, da ti bude lojalan, da imaš u njemu zaštitnika, 100%. Ove stvari ga pogađaju jer nije mogao da veruje da će ona da napravi takvu transformaciju svog lika. Tačka. Bez ikakvog kritike za nje. Istina je da ga je zvala kad je bila sa ocem. Istina je da je skoro godinu dana bio sa njom i bila je u braku. To su notarne istine. Kao što je i on priznao da je varao. Otišao je unutra. 3 dana pre toga smo pričali. I ja sam shvatio da između njih više ne postoje emocije. I da će napraviti to što jeste. On, da je znao šta je ona rekla, da ona raskida, ovo bi drugčije sad bilo. A on osjeća krivicu što je na taj način to rekao. Ne zaljubljuješ se ti tek tako u nekoga ako u kući imaš nekoga što ti je ostavio. Ali ti ja kažem, zaista hoću da budem korektan jer nemam razloga. Uvijek sam iskritikovao Zvezdana za svakog što mi budeš, ja ću da kažem da je bio loše, a što nije, nije. Dobro, ne, ne, ne. Taj jedan deo života se završio 90. Sve želim najbolje, siguran sam. Ili ona meni želi. Idemo dalje. Mora da je košta nešto u životu što je pogrešila. Ako je neko što... Ja bih volio da je ne košta. Ali to bi bilo preterano. To sa tvoje strane gledišta i možda ljudi kaže, pa što, bilo bi korektno. Ma nisam ja se zavetovao i zaklinjao da to neću da uradim. Ali ne vidim razlog da je možda mnogo loše, ne znam šta bi ja doprinuo. Pa ja nisam vidio 30 godina. Da bi se kod nje radilo neke emocije, suludo. Da bi možda bilo milo, eto. Zbog Zvezdana, eto, samo zbog toga. Ne vjerujem da će se to da se desi, ali nije isključeno. Ne kunem se, ja tu meni sutra da padne na pamet, ja bih posjetio. Ne vidim sad razlog. A kada Zvezdan izađe, jel mislite da će možda on htjeti da vas vidi zajedno ponovo na obrugu, vas i Vladu? Lično ne znam. Dalje to i mnogo mi ne interesuje. Dovoljno mu je da zna da njegovi sadašnji roditelji, a bivši partneri nisu protivnici. To treba da mu bude dovoljno. Ja sam imao emociju narednih 30 godina negdje na drugoj strani, sad imam neku treću i ja to sve brišem, ništa ne zaboravljam, sve lepo ostavljam, malo i ružno kaparišem, ali takav je život. Jer ne bi preživeo sve ono što mi se dešavalo u životu. Koje će tisati u javnost sve kada se čorba zakuva. Onda se nakon toga pojavilo i da je Slavica prodala stan da bi deo novca dala Ani za dugove, pa onda još svašta nešto. Ali ne podlači se da je prodala Moki stan?
čiji stan? Pa njeno od koga? Od Moki. Jel postoji još nešto? Da, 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 da. Pa razjasnit će se. Razjasnit će se sat i novac. To su dve reči. Tri. Sat i novac. Razjasnit će se. Kad bude, a nema šta više susjedi da se zakuva. Sve zavisi od ove ludače kako će se ponašati. Jer ona mene ne može da uredi. Ni na koji način. Kažem, nije validno. Ali dobro, ako ćeš da igraš tu igru, važi. Ona nema šta da izgubi. Znate vi nešto o tom sukobu Milene i... Znam. Milene i... Nešto što se ne zna u meni. Pa ne zna se ništa. Milene i Jane. Pa naravno da znam. Pa to je ono što... Da potkriti nešto. Pa neću...